Evo, recite mi što se desilo. Suša, suša, suša i onda ogromna količina kiše koja niti je predviđena, niti je očekivana, niti je apsolutno ništa. Iznenadilo nas je, odronilo sve što se odroni da valjda. I... Znači, vama se odronilo ispod staje. Ispod staje, da. Da, i recite, ovoga, unutra ima životinja. Šta će biti ako ponovo... Krava, svinja. Šta će se desiti ako ponovo počne padati kiša? Nadamo se da neće, evo. To je to, samo se možemo nadati.